Dobro. Evo, svedoci smo da pored rata u Ukrajini imamo dodatnu eskalaciju sukoba u Nagorno Karabahu, odnosno Azerbejdžanu, jer je Nagorno Karabah zvanično teritorija Azerbejdžana, gde besne međuetnički sukobi od 1988. godine. Dakle, ta kriza je počela dok je Sovjetski savez uveliko postojao i dok se Gorbačov slavio kao reformator i neko ko će da približi Sovjetski savez Zapadu i Americi. Taj rat je trajao, prvi rat na Gornom Karabahu je trajao od 1988. do 1994. i odneo nekih 30.000 žrtava. Milion Azera je iseljeno tom prilikom, odnosno etnički očišćeno. Međutim, sada su se stvari okrenule i Azerbejdžan je faktički povratio na Gorno Karabah. Ako ne grešim, nekih 3.000 Jermena je prešlo iz Nagorno Karabaha u Jermeniju, pošto neće da žive pod azerbejdžanskom vlašću. Kako ti gledaš na To tu je za kalendar? sada, ali Da, mnogo bit ih će ih više. više. Njih ima 120.000, ako se ne varam. I sad su već ogromne kolone, bukvalno danas, dok pričamo, Jeste. blokiran je saobraćaj, znači bukvalno svi beže, zbog iskustva gorkog, mislim, tu su krvavi zločini pravljeni, i ne samo 90-ih, već i 2000 21. i 22. Mislim, gledao sam fotografije jermenskih vojnika izmasakriranih, mislim, do stvarno onako zverski. Tako da i taj narod ne želi da ostane tamo. Mržnja je zaista velika. Ja čak ne znam da li mogu da uporedim sa bilo kojim sukobom na prostoru Jugoslavije taj stepen mržnje. Znači, danas ljudi, uprkos svemu što se desilo, ajde, nosioci srpskog jezika, znači koje god vere Naravno. bili i kako god sebe Naravno. doživljavali, po prirodi stvari vrlo brzo uspostave komunikaciju. Mislim, čak i u svim ratovima postoje one scene: čiji ste, naši smo, pa onda ako se zezneš da odeš, tako To je naši. građanski rat, ovo je međuetnički rat. Tako Postoji razlika, je. iako Tako se je. nama nameće stalno ta teza da je kod nas vođen međuetnički rat, to je glupost. I baš ovo što si pomenuo i što ja stalno pominjem, negira karakteristiku međuetničkog rata. Međuetnički rat je recimo sukob Rumuna i Mađara nakon Prvog svetskog Tako je. rata i kasnije tokom podele Austro-Ugarske, ili sukobi Grka i Turaka, ili Azera i Jermena, s tim što su oni bili pacifikovani dok su bili u okviru velikih imperija, Otomanske ili Ruske imperije. Nekako te koncepcije uspevaju da na neki način smire te međunacionalne konflikte i čim nestane imperija dolazi do sukoba na toj liniji, na međuetničkoj liniji. Pa lepo je rekao veliki prijatelj Robert Cooper, prvi pregovarač u pregovorima Beograda i Prištine pre Da. Catherine Ashton, u svojoj knjizi Breaking of Nations, koju sam pomenuo više puta, čak i Tako kod je, i treba tebe. je stalno pominjati, to je vrlo korisna knjiga. Tako je, to je zlokobna, ali vrlo korisna knjiga, i prosto ona nam daje uvid u način razmišljanja anglosaksonskih diplomata i uopšte političara. A to je, ukoliko hoćeš da rešiš problem, raširi kontekst. Nešto otprilike tako piše. On tu misli na, naravno, stvaranje Europske unije i na smirivanje tenzije između Nemaca i Francuza posle praktično celog veka Posle vekova sukobljavanja. ratovanja, su oni ratovali još i pre Napoleona. Ako govorimo o Nemcima i Francuzima. To je jedan sukob koji traje dosta dugo i... Da, jeste, nego sam računao, ajde, od 1871. recimo, Da, pada se pa do dana. 1915. na primjer. Ali, u svakom slučaju, isti je recept i za razbijanje nacija. Znači, smanjiš kontekst i onda narodi koji mogu u određenoj konstelaciji da funkcionišu,
jednostavno zbog svojih nekih interesa ili istorijskog sećanja ili zbog, što je gotovo uvek slučaj, mešanja nekih trećih strana koje unose tu zatvorenikovu dilemu, on će mene ako ne, ako ne ja njega. Jednostavno, mislim, to je top lista radrealista pokazala pred, pred rat u, u Jugoslaviji, odnosno konkretnije u Bosni i Hercegovini, na vrlo duhovit i tačan način. U svakom slučaju, Karabah, ovo poslednje što se dešava, dakle, geneza je od 2018. godine, od dolaska Pašinjana na vlast. Sad ja sam razne teorije čuo, ne govorim jermenski jezik, pa da mogu sad direktno neposredno njihovu štampu da pratim, dakle mogu preko engleskog i ruskog, i jermenskih resursa na ruskom jeziku da vidim ponešto, ali otprilike popularna teorija zavere je da je i Sargasjan, znači prethodnik, bio u suštini umoran i da je hteo na neki način da se, da je hteo i onda početi to distanciranje od Rusije, što je bilo nemoguće. Ali na neki način je prošao kao Ševrnadze u Gruziji. Dakle, on ipak pripada jednoj staroj garnituri i Pašinjan dolazi jer naravno kao i svuda na svetu nakupilo se gomila problema korupcije i svega ostaloga, kao Majdan, kao kod nas isto političke razne promene koje su se dešavale, najpoznatija 5. oktobra. Da, ja ne volim da pljujem po 5. oktobru. Ti si stari od Poroš. Tako je. A drugo, ne, zato što prosto šta se posle dešavalo, koja je uloga stranih službi i tako dalje, to je sve jedno pitanje, ali svakako je postojalo ogromno nezadovoljstvo i Miloševićem i Julom još možda više i kriminalom koji je režim napravio. Tako, u ostalom u Siriji, ja sam siguran da su 2011. ljudi zaista da im je bilo preko svega, ali to nije značilo da su hteli islamsku državu da seče glave na trgovima. Pa kako ko zavisi. Delovi Sirije gde je islamska država uspostavila svoju vlast, a to je teritorija koja je prilike veličine bivše Jugoslavije, možda i veća, znači delovi Sirije, delovi Iraka, su bili tradicionalni i bili su pogođeni sušom nekoliko godina pre pobune, pa i to ekonomski uticalo na to stanovništvo da se lakše pobuni, ali stanovništvo severoistočne, istočne Sirije, jugoistočne Sirije, zapada Iraka, jeste sklono radikalizmu u jednom inače veoma radikalnom i ekstremnom regionu, jer ipak politički i verski radikali kod nas su smešni u poređenju sa radikalima ovde kod mene. To su neuporedive stvari i zbog... Ovde bukvalno ubiju čoveka iz čista mira samo zato što je podelio neku karikaturu gde se taj karikaturista sprda sa bombašima, samoubicama i sa islamistima. Znači, samo zbog toga što je podelio nešto na Facebooku. Naprimer, ne da Bože, ja da stavim nešto što vređa islam ili se sprda sa verskim ličnostima iz monoteističke zajedničke tradicije, imao bih probleme, pre svega zakon bi me sankcionisao. Znači, to ne može da se poredi sa ovim idiotima koji svaki dan pominju patrijarha i svaki dan kritikuju Srpsku pravoslavnu crkvu s razlogom i bez razloga. Znači, to nije uvek argumentovana kritika. Jedna je stvar da se neka institucija, pa bila to i verska institucija, kritikuje sa polazišta argumenta. Druga stvar je da se pljuje radi pljuvanja i radi nekih dnevno-političkih poena i radi drugosrbijanštine. Znači, takva vrsta ponašanja ne bi mogla prođe ovde. Pobili bi ih u roku od 2 dana. A ne, naravno, kada se reči su izgubile značenje, jedino što je kod nas ostalo kao valuta, to je bukvalno valuta, to je lova i za to se gube glave. Lova i droga. Otprilike, mislim da su to dve jedine vrednosti koje su opstale u tom smislu kome ti govoriš. Islamski nasip. Politika... Da, znači možeš da pričaš do mile volje što ti padne na pamet o religiji, o ideologiji, yes. Ovome, onome, i neće ti faliti dlaka z glave. Ali ući u nečiji interes, da li kriminalno ili polukriminalno ili na neki...
ovaj način se nekome zameriti materijalno, e, to je već ovaj, to je ostalo, to je Machiavelli govorio ovaj, u italijanskom kontekstu razdrobljene Italije ovaj, na razne kneževine. U svakom slučaju, vratimo se Jermenima. Jermeni, geneza je od 2018. godine, Pašinjan dolazi na vlast, onda imamo... Imamo zaleđivanje. Onda imamo COVID i jermenski odličan, a je li tako? Je li sad bolje? Sad je bolje, da, da. Imamo COVID i naravno napad 2020. Jeste. Gde su Azeri u suštini razbili već ovaj, vojsku Karabaha? To je otprilike Republika Srpska Krajina. I Jermenija nije pomogla, kao što ni ta ovaj, nije bilo pomoći iz, iz Beograda. Pašinjan je umeđu vremenu došao do tog trenutka. Ajde što Jermenija nikad nije priznala na Gornom Karabah kao ovaj, nezavisnu državu ili, ili ovaj, teritoriju same Jermenije, već je ovaj, Pašinjan priznao da je to teritorija Azerbejdžana. I ovaj, došli smo do toga da, da su Rusi ovaj, krivi svima za sve, Azerima što su kao sa Jermenima, Jermenima što ništa nisu uradili, ovaj, a iz druge strane nisu, ono, tenzija sa Rusima postoji još, još od pre ovoga. Znači, pomenuo si drugu srbijanštinu, to je mnogo jače kod Jermena čak. Ovaj, zato je bi bilo moguće da Pašinjan dođe na vlast i u svakom slučaju sada Ruse u Jermeniji krive i oni koji su za Ruse i oni su koji su protiv, oni sad seire, znači njihovi ovi NATO analitičari, njihovi, kako se zovu ovi naši, ja zaboravio sam. Drugo Jermeni. Ovaj, da, drugo Jermeni, sad, to, sad je njihov moment ono likovanja došao. Pritom, niko ne obraća pažnju da su Amerikanci, ovaj, jeli, novi saveznici i partneri, što bi rekli u Crnoj Gori. Dakle, Amerikanci su bili na vojnim vežbama u Jermeniji i naravno ovaj, da, da ništa nisu pomogli ovaj, Jermenima. Tako da, ta zemlja je u stvarno nezavidnom položaju, sad ulazi u političku krizu, vidjet ćemo šta će toga da bude. Praktično Pašinjan ima zeleno svetlo da guši u sili ovaj, demonstracije, znači Zapad ga podržava skroz. Rusija, sad je u suštini bitka ovaj, da Rusija opstane uopšte na Južnom Kavkazu. Jer je za Rusiju nezgodan moment, ovaj, Azerbejdžanci bi sad sve učinili da Rusi, da Rusi nestanu, ti njihovi mirotvorci, zato su ih i ubijali. Bez obzira na ove izvinjenja Alijeva. Turska, naravno, ovo vidi kao, kao veliki trijumf. U ostalom, Erdogan je sad na generalnoj skupštini rekao da je Karabah Azerbejdžan. I sledeći potez je, naravno, spajanje Nahičevana sa teritorijom Azerbejdžana, dakle, Južna Jermenija. E, tu zapravo tek može da se desi nešto zbiljnije, jer Iran kaže da to neće dozvoliti. Ukoliko se Iran direktno umeša, mi imamo onda već ozbiljan regionalni rat između Irana ovaj, i Jermenije sa jedne strane, Turske i Azerbejdžana sa druge, i Izraela sigurno, pošto Izrael i sam znaš njihovu ulogu u Azerbejdžanu. Oni imaju strateški isto stratešku saradnju sa Turskom, bez obzira što Erdogan od kada je došao na vlast pokušava da se distancira i sa Azerbejdžanom. To je bilo ali ima tu i dalje tenzija zato što Kurdi takođe imaju podršku Izraela i yes. Onda dosta je zanimljivo šta će Kurdi da rade u slučaju takvog ovaj, regionalnog sukoba. Tu možda se desi da ovo sve u Siriji što smo imali bude mač i kašalj u poređenju sa ovim ratom gde je onda i Rusija ovaj, će verovatno morati da se uključi na neki način. Pa teško, Rusi, ja mislim možda da čak nemaju... i Kina u nekoj dalje, ne, dakle, da Rusi prosto, mogu da se mešaju to. Ovaj, meni se čini da, da u tom kontekstu treba i ove naše događaje. Da. Pazi, ja govorim o nekoj perspektivi u narednim godinama i tako dalje, znači, prosto vrlo je teško oceniti, ali imam utisak da zbog pada zapadne hegemonije ekonomske, zbog ovaj, rasta Kine i ovih integracija koje vidimo na evroazijskom prostoru, koje su
vrlo komplikovane, vrlo teške, opterećene istorijskim raznim problemima, da će sve učiniti da se to nikada ne konsoliduje i da se prosto što duže održi trenutak u kome nema jasnog hegemona. Ako oni su hegemona, još uvek jesu donekle, onda da ne bude niko i da možda se i zbog toga i kod nas podgreva situacija, ne samo na Kosovu, već imamo i u Bosni ovu političku krizu koja traje jako dugo. U Jugoslaviji imamo ove potpuno nelogične granice unutrašnje, znači Republika, ja to volim da zovem dva bumeranga, znači imamo Hrvatsku i Republiku Srpsku, koje obe imaju vrlo onako čudne, gerrymandering bi Amerikanci rekli, u kontekstu izbora nešto drugo, ali tako vrlo čudne zmijugaste granice. U Crnoj Gori takođe, mislim, njima su, ja volim da gledam crnogorsku televiziju zato što me podseća me na onako pozni komunizam 88-9, znaš, ajmo da slušamo Bate Jovanović u skupštini i ta ekipa sa Trifunovićem i Bakočevićem koji su podržavali Zobu. Pazi, to je više, ne, to je kasnije. Ja govorim da recimo gledaš neko zasedanje ono Saveza socijalističkog radnog naroda. Da, normalno. Koje traje sednica 7-8 sati traje. Nije čemu, ono puše samo i pije. Pa nije čudo što se ta država raspala kad su vodili ti kreteni. Još i danas ti imaš ljude koji žave za tim vremenima i smatraju da je to bio vrhunac istorijskog i političkog doprinosa Srba civilizaciji, ne samo Srba, nego uopšte tih naroda i pseudonaroda, i da eto, to je vreme za kojim treba žaviti. Znači, gledano nisu uspeli da se snađu u ovim novim decenijama. Kako ti gledaš na ovu eskalaciju na severu Kosova? Da li misliš da je to povezano sa ratom u Ukrajini, sa krizom u Jermeni i na Gornom Karabahu? I da li naša vlast ima veze sa upadom na sever Kosmeta, ili je to neko radio na svoju ruku, deo, na primjer, službe ili deo vojske? Znaš šta, meni je jako zanimljiva jedna stvar, a to je da prvi put smo imali vrlo jasno antizapadni govor Vučićev u ovoj Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Da. Znači, ti znaš, 10 godina ne mogu da ga svarim i dalje, yes. Mislim, gledao sam ga juče na konferenciji, to je patetika, uzdisanje i tako dalje. Dobro, on je takav bio i u radikalskoj fazi. Ne, uvek, mislim, je vrlo antipatičan i ovako. 30 tip, godina to radi, više od 30 godina. Jeste, ali i generalno, mislim, način na koji su uništene institucije, država, ekonomija koja je potpuno u kolonijalnom jednom maniru napravljena, da služi isključivo strancima, uvoz, veštački održavan dinar, mislim, šta god, možemo da se, za šta god da se uhvatimo, sve je trulo. To je bio u suštini dobar govor. I tu je pomenute su i dupli standardi Zapada, i direktno je Zapad označen kao u suštini neko ko se ponaša kao neprijatelj Srba. I neposredno posle toga imamo ovu situaciju. Šta se tu desilo, ko što zaista je nezahvalno spekulisati, ali pala je krv sa obe strane. I ovo je prvi put gde stvarno može se desiti nekakva eskalacija, pritom mislim da imamo zamor stanovništva i kod Srba i kod Albanaca, pošto je 100 puta su bili ovi false flagovi kretenski, sa onim vozom šarenim, pa sa zidom, pa sa parkom mira, a samo su Srbi ustupali, odnosno država Srbija je samo ustupala jedno za drugom nadležnosti, resurse, sve živo su dali što su mogli da daju. I sada prosto imamo situaciju gde mislim da je tačno da Kurti želi da zapravo iskoristi momenat svetske krize
da izvrši konačno etničko čišćenje komplet Srba sa Kosova i da preuzme kulturnu baštinu i crkvenu, da se to proglasi da su to drevni Dardanci ili Iri, šta god, nije bitno, Miloš Kopilić i ostalo, kako govore. Da. Znači da se izmisli nekakva ono istorija gde bi, ja mislim, komotno im Vatikan asistirao, zbog toga i grade infrastrukturu toliko godinama, ne samo na Kosovu, već i u Makedoniji, u Albaniji, imamo gimnaziju kod Prizrena i Ignjacio Loyola, u Prištini je katedrala podignuta bespravno, moram da kažem, tako da to treba tretirati možda i kao bespravnu gradnju, pošto nije po zakonima države Srbije, neposredno posle ulaska NATO trupa. Tako da prosto imamo jednu zaista ozbiljnu situaciju, možda bude, kažem, kao sa onom bajkom Vuk Vuk, gde dečaku nisu verovali pošto je lažno ih uzbunjivao, a da sad imamo zaista možda ozbiljnu situaciju. Čak sam i u par prošlih slučajeva mi je padalo ovo isto na pamet, pa sam i pominjao, ali sad je ono, ljudski životi su otišli i imamo de facto neke dve strane. S tim što ne znamo tačno da definišemo da uslovno rečeno srpska strana šta je to, ko, kako, dakle to je sve nejasno, ali u svakom slučaju šta god Srbija da radi i koliko god kooperativnu vlast da ima, a ova je bila možda najkooperativnija do sada prema zapadu, jednostavno nas prosto vide kao problem, kao što nas je Hitler video kao problem, kao što su nas Habsburzi videli, pa su imali slogane da Srbija mora umreti, Zeabijen, Mušteabijen i ostalo. Tako danas jednostavno NATO sa nama ima problem. Da su ozbiljno nešto hteli, davno bi mogli da nas uvuku u Evropsku uniju, pa i u NATO, iskreno rečeno, posebno u prvim godinama posle 5. oktobra. Očigledno da za to nije postojala volja. Jermenija je takođe jedna nesrećna država koja ima u suštini vrlo slične tendencije. Sviđa mi se kako je zevnula mačka iza tebe, to znači da ću i gledaoca isto da smorim. Ne, nema veze, stalno zemljate životinje. Znači, i ulaze u kadar. I u Jermeniji isto tako je Zapad vrlo sistematski, vrlo pažljivo razgrađivao rusko-jermenske odnose, dok je Rusija, koja je sama i dan danas izlazi iz neke vrste haosa, i dan danas se konsoliduje, i dan danas ima hiljadu problema i raznoraznih događaja koji su vrlo teško objašnjivi, Rusija je upustila u suštini taj region i ključna nije toliko ni ta 18. ni 2023. možda je 2021. godina. Dakle, kada Rusija suštinski nije ništa učinila da podrži snage koje su bile proruske i koje bi mogle da obore Pašinjana. Dakle, nisu otvoreno stali na stranu opozicije. I to je nešto što smo videli i u Ukrajini, kada ako se podržava opozicija, to je uglavnom bivša vlast, recimo Janukovič koji je bio na vlasti, pa je išao u opoziciju, pa je ponovo na vlasti. I to su sve neki tako tipovi koji su u suštini antipatični lokalnom stanovništvu, ali ne radi se prema svima, kao što Amerikanci i generalno Zapad sa svima živima sarađuje. Rusi su vrlo dugo toga, mislim i to se menja, ali vrlo dugo su imali strah od saradnje sa bilo kim ko nije zvanična vlast u bilo kojoj državi na svetu, maltene. A posebno nekoj bliskoj. I onda smo imali da je uspeo da ih namagači jedan Milo Đukanović, da ih je Vučić do kraja 2018. godine praktično folirao, a da to nisu primećivali. Da su ljudi iz opozicije dugo bili persone non grata, i to pritom proruske opozicije na prijemima i tako dalje. Znači, u Jermeniji vidimo sve te iste greške i danas, kažem, među poginulima nisu samo Jermeni, već i ruski mirotvorci. Ja mislim da prosto Azeri i Turska provociraju dosta Rusiju, da su izabrali momenat koji je zaista najpovoljniji s obzirom da je Rusija potpuno koncentrisana na ukrajinski front. I jednostavno
iskoristili su ovaj momenat da imaju Pašinjana koji je otvoreno rečeno izdajnik jermenskog naroda. Mislim, prosto ne možemo ga drugačije kvalifikovati. Jer ta njegova izdaja je mnogo veća. Ono, za Miloševića može da se kaže i da jeste i da nije. Jedna je situacija 99. druga je situacija 94. treća je 92. 91. i tako dalje. Znači, on ima svoje razne faze. Ovaj čovjek je bukvalno sistematski izdavao interese jermenskog naroda. I pritom je sve vreme čak i verbalno vređao Rusiju, organizovao ove vežbe sa Amerikancima koje su još bile u toku u trenutku napada Azerbejdžana na Gorno Karabah, odnosno na Stepanakert, na ili ono što je ostalo pod jermenskom kontrolom. I odmah je praktično pristao na kapitulaciju. Još jedna zanimljiva stvar je što dugo, evo tek sad puštaju jermenske izbjeglice da uđu u Jermeniju iz Karabaha. Ja mislim da se on plašio da će oni da dođu i da se i dalje plaši da će da dođu u Jerevan i da time daju dodatni impuls demonstracijama i da oni mogu da budu taj jezičak na vagi koji će da ga sruši s vlasti. Setimo se, imali smo slično 95. godine kada izbjeglice su... Usmeravanje izbjeglica ka Kosovu i ka drugim centrima, da. To je Radio Milošević koji jeste bio izdajnik, ja nemam problem to da kažem, znam da postoje i među nacionalistima idioti koji još uvek misle da je Milošević nekakav... Postoji taj neki revizionistički... Ma to što su dare, najopičnije. Mislim, on je vodio politiku i vodio je taj sukob na najgluplji mogući način od kraja 80-ih dok na kraju nisu došli po njega. Oni su došli po njega i onda se on kao u Hagu setio da brani srpske interese. Se to je naknadna pamet. To je, ne treba mu davati nikakav nerealan kredibilitet. Republika je opstala upravo zato što ga nisu slušali. Pa da. A imamo primer Herceg Bosne koja je slušala slepo Zagreb sve vreme i evo kako je prošla. Imaju onog Komšića, imaju da ih muslimani maltretiraju sve vreme, majorizuju i tako dalje. Znači, nemam ja problem s tim oko Milošića, nego prosto da razumem. O njemu razumem. Isto. Ovo je više upućeno da drugima koji Miloševića doživljavaju kao nekog patriota. On nije bio nikakav patriota. Da, mogu bio da razumem. Da čuva svoju vlast. Mogu da razumem mlađe generacije koje nemaju zapravo neposredno iskustvo života pod Miloševićem i onda romantizuju taj period, a sve što je opoziciono smatraju to je sve CIA i tako dalje. Ja mogu da razumem to, jer ja se isto sećam odlično, recimo, momenat 2000-te kad Milošević pada, i onda 2001. ako se ne varam, to mislim u martu bilo kad se prvi put pojavio, ili početkom aprila, kad se prvi put pojavio u Hagu, znači ja prvi sam odmah navio za njega da on... Misliš da 2001. kad se pojavio u Hagu? Jeste. On je otišao na Vidovdan 2001. godine u Hagu. Jeste. Na Vidovdan ga je kad se pojavio onda... Znači, koji u junu isto imao vrlo, vrlo problematičnu ulogu Đinđić. Ne treba ni njega... Naravno, ali radi se o tome ima što... Ima tu ljudi koji se ponašaju kao da je to utakmica Partizan i Zvezda, pa možeš da podržava samo jednu stranu. Svako od njih ima... Mislim da se većina Srba tako ponaša. Ja mislim da ni Milošević ni Đinđić nisu potpuno tamne, a definitivno nisu potpuno svetle figure. I da prosto nam je potrebna istorijska distanca da izumru generacije koje pamte obojicu, pa da onda na neki način naprave svojevrstan mir, kao što imamo danas između Karađorđevićevaca i Obrenovićevaca koji više ne postoje. Mislim, imamo obskurante koji mogu da kažu da su jedno ili drugo, posebno Obrenovićevci su zanimljivi, ali suštinski to nije odredna rasprava. Da, tako da, prosto, ja mislim da oni obojica, kao što je Đinđić naravno to uradio, mada pitanje da li je, bilo ko da je bio, da li bi mogao da ne izruči Miloševića u tom trenutku. To pokazuje opet slabost naših vlasti. Slabost jer, primjer, vlasti, slabe su to države. Slaba je, ne kažem prosto, samo okuži. Sadašnja Srbija, nego uopšte države u tom regionu su slabe i onda... se razne ucene mogu sprovoditi.
Ništa, vidjet ćemo šta će se dešavati države, na države su regionu, opet je Srbija ovaj, i dan danas tu najozbiljnija, bez obzira na sve svoje probleme i mane ovaj, i međunarodno okruženje. U svakom slučaju vidjet ćemo šta će ovdje da se dešava, što, daj da zaključimo s ovom Jermenijom, pošto imam uskoro uključenje ovaj, isto još jedno ovaj, oko Kosova, kod Rusa. Ovaj, što se Jermenije tiče, mislim da ih očekuje politička kriza, ali moguće da će pre toga da ih zateknu događaj, jer mislim da ni Azeri ni Turci neće mnogo da čekaju pre nego što krenu u spajanje svojih teritorija. To je jedini kamičak koji fali da se spoji kompletan Turan. Mislim da Turska takođe ne odustaje od svojih planova podrivanja same Rusije ovaj, potpaljivanjem različitih potencijalnih separatizama. I zbog toga je takođe Rusiji Jermenija bitna, šta god ovaj, zvanično da se ogovorili i tako dalje. I zbog toga mislim da su napravili veliku grešku kao i sa Crnom Gorom, dakle tokom godina. To nije greška koja se sad desila, niti je mogla da se ispravi u roku od dva dana. Niti su Rusi, Bog zna šta, mogli da urade. Ovaj, mislim, jedino znam da bombarduju Baku, što bi tako tek izazvalo neke nove probleme. Ali, ovaj, prosto nisu imali ništa na raspolaganju ovaj, tako efektivno. U svakom slučaju, ukoliko se desi to, ja mislim da Iran neće oklevati i da će napasti vojsku Azerbejdžana, a možda i Turske. I da je to nešto ovaj, o čemu treba razmišljati i da u tom širem kontekstu... Pa možda, ali ovaj, da u tom kontekstu treba ovaj, razmišljati i ovim događajima koji se dešavaju na Kosovu. Ništa, ovdje bih te pozdravio, poželio bih ti uspešne razgovore sa ruskim medijima i nas dvojice ćemo biti u vezi. Svako dobro, sve najbolje. Tako, sve najbolje, pozdrav. Da.